Najstarija škola u Pirotu obeležava 207 godina postojanja i rada. Najuspešniji učenici su dobili nagrade i priznanja za svoje likovne i literarne radove koje su radili povodom dana škole. Osvojio sam prvu nagradu za likovni rad i prvu nagradu je za literarni rad. Ja veoma volim da crtam. Nacrtao sam Vuka Karadžića na tabletu, jer je tema bila od Sajbera do Sabora. Ja sam dobila drugu nagradu, drugo mesto i mnogo volim da crtam. Svaki dan crtam nešto i volim da pišem i da crtam. I nekako mi je to nekako najviše kreativno je da crtaš i da pokazuješ svoje delo koje si napravio. Dobila sam drugu nagradu za literarni rad i volim da crtam jako. Direktor škole Tugomir Cvetković je čestitao svim učenicima na nagradama i priznanjima i poželeo im da sledeće godine budu još uspešniji. Treći vek učenja i pisanja znanja u našem gradu i trajanja naše škole, za koji minut ćemo početi da sa dodanom priznanja i nagrada učenicima i nastavnicima za sve postignute rezultate povodom takmičenja za dan škole. Samo pre nekoliko minuta je završena i sportsko-rekreativna utakmica, a i takmičarska kako je izgledala između učenika i nastavnika. Pobedile su učenice, ja im od sveg srca čestitam, a i kolegama na dobrom držanju. I ovom prilikom želim da čestitam svim učenicima, njihovim roditeljima, kolegama, nastavnicima, prijateljima i vama koji nas stalno pratite dan škole, osnovne škole Vukarađić i da se svima zahvalim na učešću i rezultatima koji postižem. Večeras je akademija pod nazivom Od sabora do sajbera, treći vek učenja i znanja koju su pripremili učenici i nastavnici ove škole.